Sport ne treba i ne sme da bude dnevno politička tema jer je to opšta stvar. Stranke mogu samo kroz svoje programe da nude određena rešenja vezana za ovu oblast, ali je svakako značajno i mišljenje sportskih radnika koji su najmerodavniji da pričaju na ovu temu, rekao je Đorđe Milićević na tribini koju je koalicija SPS, Jedinstvena Srbija, PUPS, Socijaldemokratska partija Srbije sinoć organizovala u Valjevu, a kojoj je prisustvovao veliki broj predstavnika sportskih klubova i organizacija. Složili smo se svi u jednom, a to je da je Srbiji neophodan jedan kvalitetan zakon o sportu koji će na pravi način regulisati oblast sporta u Srbiji i koji će zameniti do tada aktuelni zakon o sportu koji je sačinjen, čini mi se, 1996. godine, koji jeste bio anahron, koji nije nudio prava rešenja u ovoj 2012. godini i koji nije mogao da prati sve one probleme sa kojima se danas suočavaju u 2012. godini i sportski klubovi, ali i oni državni organi koji se bave oblasti sporta u Srbiji. Naš stav je i tada kao jedne od političkih opcija bio potpuno jasan. Zajednički cilj treba da bude kvalitetan sistemski zakon koji će ići u korak sa vremenom i koji će na pravi način unaprediti sport u Srbiji. Svaki grad najbolje zna šta mu je potrebno kada su sportski objekti u pitanju. Valjevo je bilo i jeste grad sporta, ali bez infrastrukture ne može ići dalje, rekao je Aleksandar Šoštar i dodao da će Sportski savez Srbije u okviru svojih mogućnosti pomoći i podržati projekte vezane za sport. Zakon jasno i precizno definiše ulogu Sportskog saveza na nivou države, ali isto tako i ulogu Sportskog saveza na nivou lokalne zajednice. Ono što ja znam i što je direktno vezano za grad Valjevo i u tome jeste Sportski savez Srbije aktivno učestvovao i bili smo nekoliko puta prisutni ovde u Valjevu, to je da je urađena reorganizacija i revitalizacija Sportskog saveza Valjeva, ali isto tako znam, i to je ono što je dobro, ali isto tako znam da to u praksi još uvek nije zaživelo na onaj način kako je zakonom i definisano. Mislim da je što se same organizacije i sistema sporta u Valjevu tiče, mislim da je do sada pređena polovina puta i da jednostavno Sportski savez grada Valjeva treba da preuzme onu ulogu i treba da mu se dopusti da preuzme onu ulogu koja mu zakonski pripada. Ta uloga jeste objedinjavanje programa svih klubova grada Valjeva, davanje tih predloga programa gradu, ocenjivanje tih programa i onda je grad, naravno, u zavisnosti od budžeta, koliki i kakav je budžet, taj koji donosi krajnju odluku oko toga koja će i kolika sredstva, ono što sve vas i nas, naravno, u ovih najviše interesu, kolika će sredstva biti kome opredeljeno. Sport na lokalu mora da se definiše i da bude bolji. Sportisti se ne rađaju samo u Beogradu, već širom Srbije i lepo je biti ponosan na sportske uspehe, ali treba ponekad u sport i uložiti, smatra naš poznati atletičar Dane Korica. Pa nije sport nekako nevladna organizacija. Znam da i po definiciji treba da bude tako formiran, ali sport je malo ipak nešto jače i više nego što su neke druge organizacije. Ako kažem da je nama sport najuspešniji, kako da kažem, ne izvozni produkt, nego najuspešnija delatnost koja afirmiše Srbiju, onda treba nam tako malo i da vratimo nekako na neki način, da pomognemo da sport opstane i da bude još bolji. Da se stvaraju ti uslovi za bavljanje sportom, da se stvaraju objekti i da se sportistima pomogne. Jer svima je sport potreban. Ako imamo zdravu decu, ja sam bio jednom prilikom i bili smo i zajedno, eto kažem, ne bi nekog hteo da uvredim, grad, bilo koji, u Novom Pazaru. I kad smo razgovarali sa ljudima, oni kažu, pa mi ulažemo u sport da ne bi lečili ljude, da ne bi ulagali u bolnice. Pa bolje ulažemo u sport nego u bolnice. Treba i bolnice da budu. Ali ako je sport jak, razvijen, ako se deca bave sportom, onda nisu bolesni, onda su zdravi.
Zdrav čovek čini zdravu porodicu i samim tim i društvo, ali se zdravlje ne može održavati lekovima, jer je tada već kasno, pa je sport najvažnija ljudska aktivnost, kaže Marko Stojanović. On je dodao da se sada sve sportske aktivnosti plaćaju, škole gotovo da nemaju sportske sekcije i jedino što preostaje je ili da se sami posvetimo svojoj deci i njihovoj fizičkoj aktivnosti, ili da sednemo ispred TV-a i gledamo inostrane serije i eventualno naučimo turski, španski ili indijski jezik. Šalu na stranu, to je veoma ozbiljno pitanje. Od sporta nam zavisi zdravlje nacije. Ti isti Englezi su investirali u nekoliko svojih gradova neke milione evra, izvinite molim vas, funti, sagradili zajedno sa država, zajedno u saradnji sa lokalnom samoupravom, sagradili bazene i gimnastičke dvorane. Ustupili su ih, naravno, pod komercijalnim uslovima klubovima. Ali, dali su potpuno besplatne termine školskoj deci, školama, da ih koriste tokom radne nedelje. Izračunali su da posle 10 godina, između 10 do 15 godina, su na zdravstvenoj zaštiti uštedjeli onoliko para koliko su uložili da se ti objekti izgrade. Dakle, sport nije neprofitna delatnost. Sport je zdrava investicija. Apropo zdravlja, evo, ministar Dačić je ovih dana sproveo jednu veliku akciju hapšenja raznih narkobosova i ovih sitnih što preprodaju drogu. Kome oni prodaju tu drogu? Pa prodaju našoj deci. A zašto su naša deca podložna tome? Pa zato što nemaju šta drugo da rade, između ostalog. Zato što su oni mnogo agresivni u tome da im uguraju ta razna hemijska sredstva u ruke da probaju prvi put, a mi nismo dovoljno agresivni da im gurnemo loptu u ruke da probaju to prvi put. Bokserske rukavice na ruke da probaju to prvi put. Da nauče da plivaju, da nauče da trče, da nauče da dišu ispravno. Nismo. Ovi više rade. I završio bih sa tim da sport pokazuje još jednu bitnu svoju karakteristiku, a to je socijalna inkluzija. Sportom mogu da se bave i oni siromašni, sportom mogu da se bave i oni u kolicima. Sportom mogu da se bave i oni koji nemaju jednu ruku ili jednu nogu. Na te ljude mi često zaboravljamo. Oni su na margini društva. Sportom mogu da se bave svi. Ne znam da li je to u ovoj zemlji iko rekao javno. Moram da se zahvalim nekim ljudima u ovoj zemlji jer su očuvali sport u Srbiji. To su pre svega roditelji. Roditelji su izdvajali onih 1.500, 2.000, 3.000, 5.000, pa kad se ide na pripreme to je 100-200 evra. Roditelji su izdvajali novac da bi njihova deca mogla da se bave sportom. Kada je sport u pitanju, ne sme se zaboraviti ni sport na seoskom području, gde je neophodno revitalizovati sportske terene koji već postoje, ali i napraviti preko Sportskog saveza sistem finansiranja i seoskih klubova. Jedna od mogućnosti da se obezbede sredstva za izgradnju ili rekonstrukciju sportskih objekata su fondovi Evropske unije, ali i fondovi zbratimljenih gradova.